Tužna vest pogodila je prošle nedelje sve one koji bi želili da postanu doktori, a nemaju vremena za taj hobi. Para bi se još i našlo, ali džabe je sve sad. Ko je doktorirao, radnja se zatvara, Megatrend se prodaje. Gotovo. Nakon prvih optužbi pre 5 godina da je ministar plagirao doktorat, poslovanje univerziteta opalo je, kaže, za 400%, a onda ga je dotukao megadiplomac. Od toga se iskreno nikada nismo oporavili. I sada kada smo malo živnuli, eto, stiže taj fantastičan dokumentarac koji govori o ministru Stefanoviću, kako je neko uspeo jednu blistavu karijeru, neskromno rečeno, da sruši lažima i klevetama. Mediji, komediji, njima i u opisu posla da ruše ovakve blistave karijere, ali moram da primetim da deo odgovornosti snose i sami studenti Megatrenda. Znate šta? Pojedini su se mnogo, brate, hvalili doktoratima. Malte neko da su pravi. Pa pokaži to roditeljima, nek ti daju neki džeparac. Ako baš hoćeš u rami, ali nemoj baš u dnevnu sobu, vidjet će neko, pući će bruka. Turi ga doktorata na terasu ispod zimskih guma. I to dr. Po potrebi samo vadi, a ne oni uzeli mašu. Ja sam doktor. Udrili se, pa ne zna šta je dosta. Srećom, svaka roba ima kupca. Verovali ili ne, pojavio se neko ko želi da kupi Megatrend. Izgleda tačno onako kako zamišljate nekog ko bi poželeo da kupi Megatrend. Jovanović iz posla izlazi bogatiji za oko 56 miliona evra. Toliko novca je izdvojio konzorcijum nemačkih fondova koje predstavlja ovaj čovek, obavezujući se da će u narednih 5 godina investirati još 150 miliona u univerzitet. Dejana Đorđević je, međutim, javnost zna od ranije. Na političkom nebu Srbije pojavila se jedna nova zvezda. Đorđević je naime predsednik konzervativno-reformističke stranke, koja je pokušala da učestvuje u izbornoj utakmici prošle godine, obećavajući prosečnu platu od 848 evra. Normalno da je nova zvezda na političkom nebu. Jeste čuli, gospodine Vučiću, kako se obećava? Već godinama nas davite sa onih 500 evra. 500 evra pa 500 evra. A gospodin Đorđević, dobar dan, hop, izvolite, 848 evra. A znate zašto baš 848? Pa zato što bi 850 zvučalo nerealno. Kao da je lupio. Ne znam za vas, ali meni ovaj gospodin Đorđević ipak deluje malkice sumnjivo. Sumnjivije možda čak i od Miće koji nesumnjivo deluje sumnjivo. Kako vlasnik firme koja se bave kancelarijskim uslugama planira da financijski iznese kupovinu i održavanje jednog univerziteta, za šta potvrđava bivše gazde Megatrenda, treba da plati preko 200 miliona evra. Kako prenosi Danas, Dejan Đorđević pronašao je model. Ja sam zatvorio finansijsku konstrukciju tako što će profesori kod mene raditi bez novca, jer će im glavni motiv biti da uče studente, a ne da primaju platu. Znam nekoga ko, nažalost, ipak neće imati platu od 848 evra. Budući profesori Megatrenda morat će često da se menjaju. Studenti se tamo naviknu na jednog, a on rip legendo. Ali sada je jasno zašto je gospodin Đorđević nova politička zvezda. Bo ovo je najrevolucionarnija finansijska konstrukcija, još od vremena robovlasništva. Ukineš im plate, a dobro ih upregneš da rade za ugled. Pa nije ni čudo što je Đorđević kupio Megatrend. On čovjek i priča ko da je završio Megatrend. Ali drevna mudrost biznis konsultinga nas uči. Ne sudi o konzorcijumu prema predstavniku, nego potraži sam konzorcijum. Ako uspeš da ga izguglaš. Ko stoji iza konzorcijuma koji je, po tvrdnjama bivšeg vlasnika Miće Jovanovića, kupio univerzitet Megatrend? Rukovodstvo investicijnog fonda EFAS, po svemu sudeći, prilično je svestrano. Potpredsednik ove svetske kompanije, Nikolas Bahmir, pored biznisa bavi se i obrazovanjem, odnosno predaje na jednom američkom univerzitetu, jedino što se tamo zove Bernard Martins, a u slobodno vreme i agent za nekretnine sa ličnom kartom na ime Pitera Ruka. Mlada nada kompanije koja je kupila Megatrend i njen glavni operativac Markus Johannesberg takođe je i geograf, jedino što se na tom poslu odaziva na ime Cooper S, dok Kim Stern, još jedan od rukovodilaca Megatrenda, reklamira jednu zubarsku ordinaciju. Pa je li greh raditi nekoliko poslova? Imati drugo ime i prezime za svaki posao? I uverljivo izgledati, malte ne, kao fotomodel biznismena. Pa bukvalno kao prva fotografija koja iskoči kad na Google ukucaš Young Professional Businessman, strani, from world, global, besplatno, free. Klik, evo ga, konzorcijum. Pa, lepo ja kažem, ljudi, revolucija. Hoće ovakvi i profesori da budu? Nema problema. Odmah ću vam nađem. Šta mi teško? Imam Wi-Fi, besplatno, free. Šta kucam? Profesor, good looking, smart, glasses, casual, besplatno, free. Evo ti ga, Norvežanin, Olaf Gustafsson. Profesor, šta predaje, nema finansijske konstrukcije. Dalje, žensko, može, female. Profesor, glasses, good looking,
Opa! Šta je ovo? Cijel konzorcijum navalio na profesorku. Iako je jasno da su u pitanju fotografije koje svako može da kupi na internetu, odnosno da ljudi pod navedenim imenima ne postoje, bivši rektor Megatrenda misli da se sa jednim od njih čuo telefonom. Ko je Nikolas Bahmir, koji je potpredsjednik FS World? Ne znam ko je. Ja sam u celoj ovoj priči jednom s njim razgovarao, otprilike 19 mjeseci kako traju pregovori. Sve to vreme je dolazio samo Dejan Đorđević. A razgovarali ste sa Nikolasom Bahmirom? Mislim da je on bio, znači, nekog sa nekim koji je bio iz tog konzorcijuma. Je li bio tamo Markus Johannesberg ili Kim Stern? Ne znam to da vam kažem. Ne znam. Gospodin Jovanović, u pitanju su izmišljene ličnosti, zar ne? Pa, nisam siguran, ne bih mogao to da tvrdim. Pa, ako plate, zar je bitno da su izmišljeni? U ostalom, strogo tehnički gledano, svako ime je nekad izmišljeno. Evo, na primjer, Mića. Niste nam se, profesore, baš najbolje spremili za ovo pitanje, ali pošto smo na Megatrendu, bit ćemo fleksibilni. Evo, pričajte šta god ste učili slobodno, šta god. Kako mislite da ga prodate za 56 miliona evra kada niste proveravali kome ga prodajete? Ja bih vama prodao kad bi se dali tolike pare. Uopšte me ne zanima ko kupuje. Čekaj, pa Mića u stvari prodaje fakultet ko da prodaje Golf dvojku. Hitno prodajem auto, ne zanima me ko kupuje. Može i zamena za malo bolji Samsung. Ne, stvarno. Mića je očigledno, do ovde mu je došlo i u fazonu je samo da jednom prodam više, da završim ovaj Megatrend i da palim na jug Francuske. Pa bukvalno možda kupi bilo ko. Da radi tu šta god hoće, ne zanima me. Shopping mall, teretana, kuglana, salon za masažu. Samo da odem jednom odavde. Ljudi, šta se dešava sa ovom zemljom? Korupcija, afere, lažne diplome, falš doktorati. Ko posljednji izađe, nek ugasi fakultet. I dobro, ajde, gde je sad Mića? Jel prodao Megatrend i zapalio? Jel jede kroasane? Jel pije chardonnay? Jel mu peva Zaz? Ništa od para nismo videli, ni zaposleni, ni ja, ali meni je više zbog zaposlenih, jer već su ljudi počeli da se osipaju malo. I šta ćete da radite sad? Pa ja mislim da ću danas sa njim da razgovaram, prijateljski naravno, da napravimo jedan sporazumni raskid tog ugovora. Jako deluje da je ovo kraj sage o prodaji Megatrenda, ne sumnjam da će se i sledeće nedelje naći neki izmišljeni kupac da ponudi izmišljeni novac za izmišljenu kupovinu izmišljenog fakulteta. Pa u celoj ovoj priči deluje da je sve izmišljeno. Jedino što nije izmišljeno jeste jedna prava afera jednog pravog ministra za koju postoji opasnost da ćemo je zaboraviti zbog ovolikih izmišljotina. I znate šta? Ako se ispostavi da ministar Stefanović ima lažnu diplomu i lažni doktorat i čitavo njegovo studiranje u Sava centru, da je obična prevara, možda je stvarno poštenije umjesto njega postaviti, ha, šta mi teško, ukucam, ministar Young, Ambitious, Real Diploma i eventualno Father Don't Sell Weapons, besplatno Wi-Fi free, i evo ga, vi što lep, Petar Petrović. Za razliku od Stefanovića, sa nekim ovakvim Petrovićem ne gubimo novac, ne gubimo vreme, ne gubimo živce, ne gubimo poverenje u policiju, a pravo da vam kažem, malo su ljudi počeli da nam se osipaju iz zemlje zbog takvih političara. Bolje i Petar sa Googla, nego Nebojša iz Beograda.